To što su robovi, zato što ne znaju ništa da rade. Znači, završio goveđu školu i ide tamo da bude rob. Dosta njih kaže, recimo, ovde radi nešto, ima platu 300 €, ovde preko radi to isto za 1200, 1300, dobije službeni auto. Tako. Ali on ovde sa 300 € može bolje da živi nego tamo sa 1200. Znaš, pošto je tamo stan. To je izuvanje, bato. Tebi tamo ništa ne može da ostane. A tamo nemaš nijednog prijatelja. Ti ovde možeš ti možeš ovde da sedneš ispred prodavnice, piješ pivo s onim klošarima i bolje ćeš se družiš nego u bilo kojoj zapadnoj zemlji. A ovde imaš mnoge mogućnosti, guslarska društva i prijatelje i ove pametne ljude možda nađeš u Srbiji, a na zapadu toga nema. Ja sam otvorio firmu u Americi, tamo sam živio jedno vreme. Ja sam mislio tamo raznim posao, pa možda tamo se preselim. Kad sam ja vidio šta je ono, ja sam pobegao, brate, ono je luda kuć, tamo nemaš prijatelja. Ja sam tamo imao par ljudi s kojima sam se nešto družio ovako. Nemaš tamo normalnog čoveka, brate. To su svi samo lova. Ovo kad sam ja počeo pričam ove stvari o moralu. Kaže, daj mi je rolja. Ti si, brate, ti živiš u kamenom dobu. Daj pričaj samo fosile i stene, nemoj da pričaš te tvoje crnogorske priče. Ko je rekao crnogorske priče? To su biblijske priče. Oni kao religiozni. Kak je religiozni? Samo lova, ono, ženske. Ti nemaš, šta je Srbija, bre? Srbija majka. Pa ti ćeš u Srbiji sa 300 € da živiš bolje nego onaj tamo sa 3000 €. Tebi na zapadu da imaš 30.000 € mesečno. Ti nemaš tamo gde da potrošiš. Jesu sve tupavci. Nemaš s kim da popiješ piće, brate. Sve tabula raza. Ja kad sam bio na zapadu, ja sam bio gazda gde sam došao. Znaš kako, to su me obožavali, brate. Ja sam za njih, ja nisam znao da su oni toliki tupavci. Oni ništa ne znaju, brate. Totalno razvaljen. On zna usko neku oblast. Ovaj zna ovo, oni širinu nemaju. Ja bacim 2-3 fazona, oni. Sad ono gusle. Pa to mi došli, mi su sveti predmet da ljube, brate. Šta smo mi za njih, bre? Mi smo za njih, bre, 20 kopalja, brate. I on ide tamo. Ali kad je čovek rob, kad ga neko navlači da se na zapadu dobro živi, onda on ode tamo da bleje. Ali svi su oni razočarali, ali onda se posle tamo navuku i posle ne mogu da se vrate nazad. Jer se navuku na tu drogu. Neće posle moja žena, deca su se navikla u školu, i onda je prso, brate.